Ono što je za mene najvažnije danas da kažem ovde u Sarajevu, bez obzira na to što znam da mnogi u to neće da poveruju i bez obzira na to što znam da se poneko neće obradovati od onih koji su za mene glasali, ali želim da naglasim sledeću stvar. Došao sam u Sarajevo kao predsednik Srbije da kažem da u Srbiji Bosna i Hercegovina ima pravog i iskrenog prijatelja, da to prijateljstvo pokazujemo i kroz poštovanje teritorijalnog integriteta Bosne i Hercegovine, kroz jačanje ekonomskih, političkih i svih drugih veza. Srbija i Bosna i Hercegovina imaju trgovinsku razmenu na nivou od milijardu i gotovo 525 miliona evra. Ona je u regionu najveća za našu zemlju. Mislim da je danas najveća čak i za Bosnu i Hercegovinu, govorim u regionu. Odmah iza naše razmene sa Nemačkom, Italijom i Ruskom federacijom, dakle to je zemlja najznačajniji trgovinski partner Republici Srbiji. Mi smo danas razgovarali o više konkretnih problema. Prvo, čini mi se da smo otvoreno pričali o političkim razlikama i o našem razgovoru gde smo bili prisutni naš četvorica i kasnije o više, rekao bih, ekonomskim stvarima sa delegacijama. Spoljnim poslovima i saradnje naših ministarstava, ubrzanoj saradnji, ako to bolje ide u poslednje vreme, posebno oko sukcesija, rešili smo probleme u Nairobiju, rešili smo probleme u Alžiru, rešili smo probleme u Ankari, Srbija je platila prvu ratu, još dve rate su ostale, dakle sve u skladu sa ugovorom koji smo potpisali, ali takođe smo se dogovorili da jedni druge ne samo da podržavamo na evropskom putu, već da jedni druge vidimo kako da pronađemo načina da podržavamo u različitim međunarodnim forumima, institucijama, organima i organizacijama i verujem da po tom pitanju možemo postignemo dobar sporazum, kao i u saradnji o pravljenju bezviznog režima za pojedine zemlje oko kojih to možemo da se dogovorimo, jer ako to napravimo i jedni i drugi, onda će pristup njihov i dolazak i njihovih turista i poslovnih ljudi biti mnogo veći nego što je bio do sad. Oko podrške i pomoći oko koje smo pričali, mi smo bili spremni, pored 5,5 miliona evra koje smo dogovorili sa predsednikom Republike Srpske i sa Republikom Srpskom, dodatnih milion evra da izdvojimo. Dragan je već rekao da jedan deo gde želi u Mostaru da ide. Mislim da se sa tim složio i Bakir Izetbegović. To je za nas važno i moram da kažem da sam danas posebno zadovoljan, jer smo još jednu stvar nismo mi dogovorili, ali smo, rekao bih, konačno se sklopilo da borba za taj most kod Gradiške, gde bi se spojili Hrvatska i Bosna i Hercegovina i na kojem je insistirao predsednik Dodik posebno, da imamo obećanje obe strane, dakle, da će se taj most raditi i graditi. Dakle, to su naše konkretne stvari. Razgovarali smo o svim političkim pitanjima, rekao bih, i mislim da smo u stanju da gledamo u budućnost mnogo jasnije i otvorenijih očiju, ali da jedni drugima sve kažemo šta mislimo. I ponavljam još jedan put, ja nemam ni običaj, ni nameru, niti imam obavezu, niti imam potrebu da se bilo kome dodvoravam, pa nikome ni ovde u Sarajevu, ali želim zbog građana Bosne i Hercegovine, bez obzira na njihovu nacionalnu pripadnost, bilo da su Bošnjaci, Srbi ili Hrvati, želim da kažem da je Srbija prijatelj Bosne i Hercegovine, da ćemo se ponašati kao prijatelj i da ćete to moći da vidite ne samo u mesecima, već u godinama i decenijama koje su pred nama. Hvala na pažnji. Uputio sam poziv članovima predsedništva Bosne i Hercegovine, jer mislim da ćemo neke važne stvari da završimo do kraja godine. Za tu priliku, ako bismo to uspeli, uputio bih poziv i nekim evropskim zvaničnicima da dođu da budu zajedno sa nama u Beogradu, na teritoriji Republike Srbije. Imamo još više različitih tema, u okviru toga i potopljeno zemljište. Iz ranijeg perioda mi smo pokušali i krenuli u procesu i formirat ćemo delegacije koje će razgovarati o nekoj vrsti poravnanja i da to jednom za uvek skinemo sa dnevnog reda. Razgovarali smo i tek ćemo i sutra imati razgovore po tom pitanju i gospodin Ljajić. Dakle, što se ostalih infrastrukturnih projekata tiče, izvinjavam se, mi smo dali predlog da svih 11 mostova radimo rekonstrukciju koji spajaju Republiku Srbiju i Bosnu i Hercegovinu.
zbog nekih sitnijih stvari u samoj Bosni i Hercegovini možda se nešto kasni, ali očekujemo da se to uskoro reši i da po tom pitanju možemo da napravimo bolje rezultate. Razgovarali smo o infrastrukturnim projektima i o trgovini i turizmu, zato su ovde sa nama danas i potpredsednici vlade Srbije, gospođa Mihajlović i gospodin Ljajić. Kada je reč o infrastrukturi, mi ne tražimo partnera. Mi smo kao Republika Srbija spremni i uskoro potpisujemo ugovor za izgradnju puta Čačak-Požega, to je 31 km. Nama bi ostalo još 60 km do Kotromana. Mi smo spremni sami da to izgradimo u svom aranžmanu, jer želimo da povežemo Beograd i Sarajevo, ali želimo da povežemo istovremeno i Sjenicu, odnosno Novi Pazar sa Sarajevom, kao i Beograd sa Trebinjem. Smatramo da bi povezivanje dodatno Beograda i Sarajeva značilo mnogo u odnosima koji bi se kasnije, rekao bih, mogao nazvati mnogo boljim između i Srba, Bošnjaka i Hrvata. U skladu sa tim doneli smo odluku da uložimo veliki novac i da na izvanredan način predstavimo Republiku Srbiju u ekonomskom smislu na sajmu u Mostaru od 10. do 14. aprila sledeće godine. To će biti sajam za koji ćemo uložiti najviše novca do sada, jer želimo da u Hercegovini predstavimo srpsku privredu i naše mogućnosti na najbolji mogući način. Oko trgovine, to je dakle treća konkretna tema, i turizma oko čega smo razgovarali. Razgovarali smo dakle o uklanjanju svih mogućih barijera u našoj trgovinskoj razmeni. Također ćemo da razgovaramo o ukidanju, s naše strane postoji ta inicijativa, različitih vancarinskih nameta, da pokušamo da napravimo protok roba, ljudi i kapitala najbržim i najuspešnijim u, rekao bih, savremenom dobu. Kakve procene govore za milijardu i po evra? Gde ste našli milijardu i po evra? Pokretana su pitanja, ali u drugom nekom smislu, hidroelektrane Zvornik i hidroelektrane Bajina Bašta, i mislim da možemo se dogovorimo oko toga bez ikakvih problema. Plašim se ja da vas je to neko pogrešno informisao. Mnogo je to para. Mnogo para i za Srbiju i za Bosnu i Hercegovinu. A Srbija je uložila novac u te dve hidroelektrane. Mi smo spremni da razgovaramo, pošto Bošnjaci iz Janje imaju značajan deo zemljišta na obali koja pripada Republici Srbije. Mi smo spremni da razgovaramo o tome da damo posebna prava Bošnjacima, kako i na koji način da koriste tu zemlju i tako dalje. Tako da mislim da smo spremni, da smo blizu. Ne bih dalje da ulazim u konkretne stvari, jer smo mi temeljno, detaljno i konkretno razgovarali, a mi imamo dug i obavezu posle potapanja koje su nastajali zbog izgradnje hidroelektrane Zvornik i Bajina Bašta, u koje je samo Srbija ulagala novac, i to smo danas razgovarali, da te svoje obaveze posle 25 godina, 26 godina izmirimo. Što mislim da je velika vest i važna vest za Bosnu i Hercegovinu. Imamo li dalje pitanje? Izvolite. Očekujemo takođe da u Bosni i Hercegovini dođe do dogovora oko trase autoputa. Ukoliko se bude, a svakako će jednog dana doći na dnevni red, možda i najpre izgradnja tog autoputa prema Tuzli, mi ćemo zajedno i sa Republikom Srpskom i Bosnom i Hercegovinom graditi put do Bijeljine, a onda ostaje da se spoji taj deo od Bijeljine do Tuzle. A ovde sam ja govorio o putu koji bi išao, sad različite su da li da ide na Rogaticu i Sokolac, ili da ide na Ustipraču pa Goražde pa Praču, ili na Ustipraču Praču pa da se pravi poseban krak prema Goraždu. Dakle, to je pitanje za Bosnu i Hercegovinu, nije za nas. Mi ćemo prihvatiti svako rešenje oko kojeg se dogovorite vi u Bosni i Hercegovini. Dakle, za nas je važno da na kraju krajeva spojimo Beograd i Sarajevo, kao i druge delove Republike Srbije sa glavnim gradom Bosne i Hercegovine. Ono što je konkretno i o čemu smo pričali, mi upravo završavamo formiranje i određivanje komisije za granicu i verujemo da ćemo dramatično ubrzati razgovore oko uspostavljanja konačne granice. Danas, kao što znate, rešeno je 97% te granice. Još ta 3% treba da rešimo i mislimo da smo blizu da pronađemo takva rešenja. I to bi bio izvanredan signal za ceo region, izvanredan signal i za Bosnu i Hercegovinu i kakve su namere Republike Srbije, ali da pokažemo da smo u stanju da se dogovaramo jedni sa drugima.